Pozdrav moji gnjilanci i svi ljudi dobre volje. Evo me šetam pored Nišavu, lep dan. I ožedne i aj rekao da pijem na ovu češmu vodu. Gledajte, bogatstvo, ne prestaje češma. Ništa je pun s češme, Bog što ni gi dao što kaže, ne stada voda. I cela Srbija. A dok li će vidimo. Sad da vidimo koji zadužbinar ovaj, koji podigao i česmu. Česma izgrađena 29.9.34. prodavac Živković, trgovac iz Niša i tako dalje i tako dalje. Zamisliti trgovac običan, zanatlija, znači darovao češmu za vek i vekov, za pokolenje, da ga blagosiljao, da mu da Bog pokoj duši na tom svetu u Carstvo nebesko. Alal neka mu je. A pitam se ovdje naši bogataši što se zagrabili toliko. Ne misli, brate, što će staviti za sebe. Jedino iza sebe može da ostavi kup, da ne kažem što. Ne ide to je na dobro. Nego da batalim to je, nego da vi ispričam jednu priču, češma me podsjeti. Kad sam išao po ribe, ja Bobi Canda, pokojni Čika Obrad, stražanski lovđija, na Raška tatko i Raško. Tad ne bio Raško, Čika Obrad ne vodio u krivu reku tamo, idemo redom i kako smo se vraćali u Strezovce, jedna češma, napismo se sa svodu i da pročitamo na tablu što piše. Piše, znaš, kad sabirali se, Čika Obrad ne objasnija lepo, vika, seljani, vika, sabirali pare, svi, kaže, samo jedno dvojica, vika, bak suzi, neki ne teli da da pare. Ajde be, pare da da celo selo dolu, ne, kaže, mi imamo bunari, kaže, kakvi ve bunari, kaže, ovo je za celo selo, ne, na koga mu treba, neka daj, i na tili se, ne davao, pa ne davao, mazala. I tu ne moram, što da pravi, kad na tablu, što da vidi što piše. Na ovoj češmu, kaže, svi imaju pravo da pije vodu, samo dvojica ne, a oni dobro znaju koji su. Sad, sinko majčin, piju ako smeš, ako misliš da ti je halal.